Mama je naredila veliko spremanje jer su se dogovorili da osunete mene i mog brata Miršu. Ja nisam znao što znači kad nekog sunete, pa sam pitao Miršu. To znači da smo najbali. Uzmu tkit pa je napalo cijeku, rekao mi je Mirza. Južnog tatučka Vladu Petrovića odvela s Čika u kožnim kaputima, a on je tada rekao da čuje Savkom šilk. Više volim rusko govno nego američku tortu. Poslije su mi iskuće odnijeli i radio i telefon. Ja sam Jožu pitao što su im odnijeli radio, a on mi je rekao to je u vezi Staljina. Mi smo onda u cijeloj kući kidali Staljinove slike jer smo ga prepoznavali po brkovima. Jožina mama teta Ilunka od tada svaki dan prvo sačeka da dođe poštar, onda Jož kaže da ide na pijacu, pa ode sa Natašom u Narodni odbor da pita za Čika Vladu. Ebi, evo, pola. Kako radi ovaj moj spojevac? Udarički, druže, papa! Udar. Eto vam. Drugovi, nije vam i pravo. Dajte ovamo.